Marijan Stojanović je Obrenovčanin. Veći deo radnog veka, punih 25 godina, proveo je u Kanadi. U Srbiju se vratio u februaru ove godine. Zaposlen je u Privrednoj komori Srbije, a godišnji odmor provodi u Kanadi, zemlji koja se uspešno bori sa pandemijom, što pokazuju i brojke. U zemlji koja ima 38 miliona stanovnika, dnevno se beleži oko 7000 zaraženih. Očigledno je da su mere koje su na snazi od marta dale rezultate. Prvo što je Kanada uvela, to je da od početka pandemije u Kanadu mogu da uđu samo kanadski državljani. Znači, svaki kanadski državljanin koji uđe mora da ide u 14 dana obavezni karantin, što nema nikakve veze da li je neko zaražen ili nije zaražen. Znači, to je obavezni karantin za sve. To je prva mera i ta mera i dalje traje. Bez jasno definisane procedure u zemlju trenutno ne mogu da uđu ni njihovi državljani. Znači, čim sam kupio kartu za Kanadu, istog sekunda sam dobio od kanadske vlade e-mail u kome oni od mene traže da se, znači to je obaveza, to nije da li neko hoće ili neće, da popuni se jedan formular online u kome daješ sve podatke koji su, gde ćeš biti, na kojoj adresi, koji ti je broj telefona, da li imaš neko da ti dostavlja hranu i da se obavezuješ da ćeš biti 14 dana u karantinu. Kanada je trenutno podeljena na zone, zelenu, žutu, narandžastu i crvenu, u kojima su na osnovu opasnosti na snazi određene mere. Na primjer, u Otavi iz koje sam ja, iz koje vam se javljam, Otava je u narandžastom tom nekom nekoj zoni ili u nekom režimu, Toronto je u crvenom režimu. Znači, nigde nije lockdown u ovom trenutku. U svim zonama su primjera radi jasno propisane mere u svim oblastima društvenog života. Fitness klubovi, bioskopi, pozorišta, restorani, jasno su propisana pravila. Znači, u restoranima ne može da bude više od 4 čoveka za stolom i ima, na primjer, 10 ljudi koji u zavisnosti od veličine restorana kako može da se ulazi. Znači, u restoranu se za stolom ne nosi maska, ako si je do toaleta ili se izlazi, stavi se maska. Po ulasku u restoran svako mora da upiše ime i prezime i broj telefona kako bi se efikasno pratili kontakti. Maske su obavezne, ali i mere koje se poštuju na svakom koraku. U prodavnicama uvek stoji jedan čovjek na ulazu koji ima onaj brojač i on jednostavno ima limit ljudi koji može da pusti u samoposlugu i kada, znači, napravi se red, kada jedan izađe, drugi može da uđe. Znači, ne postoji mogućnost da se u jednom trenutku napravi 50 ljudi u maloj prodavnici. Znači, oni kontrolišu to i ima obeleženo kuda bi preporučeno kojim redom da se ide ako se, na primjer, kruži u prodavnici i tako dalje. Tako da, kultura življenja verovatno je drugačija i ta kultura življenja se pokazuje sad u kriznim situacijama također razlika, da kažem, između Srbije i Kanade. Postavlja se pitanje kako će se sve što se dešava odraziti na ekonomiju. Dosta biznisa je zatvoreno, određene oblasti su pod udarom. Međutim, Kanada je stavila zdravlje pod broj 1 i oni se apsolutno fokusiraju sada na vakcinu. Znaju da u trenutku kad se pojavi vakcina da će se mnoge stvari otvoriti i u tom trenutku će se verovatno i vidjeti koliki je udar na privredu. Međutim, Kanada je bogata zemlja, oni će to verovatno mnogo brže i sa manje stresa prebroditi kao krizu. I poznajući naš mentalitet, Marijan se pribojava predstojećih praznika. Nama dolazi Sveti Nikola i ta slava može poprilično da utiče na januar. To zvuči ovako iz Kanade, malo teško objasniti nekome, ali mi jednostavno nemamo kočnice, jer ovde je preporuka, znači ovde nikad nije bio zatvoreno ništa, nikad nije bio policijski čas, ali je preporuka da se katolički božić koji se ovde veoma, veoma slavi na jednom nivou, da jednostavno ljudi budu u samo krugu porodice, znači da ne postoje nikakve zabave. I verujte mi, jednostavno ljudi su shvatili da je to u njihovu korist. I što pre to shvate ljudi u Srbiji, smatra Marijan, pre ćemo se izvući iz pandemije koja potresa čitav svet.